I dobrodošli još jedan snimak, ja sam Nexen i pre nego što započnem epizodu, jedan pozdrav mora da napravim, iako ne radim pozdrave, ali moram. Xenprix, imaš pozdrav. Dođeš mi sad onu travu. Okej, da vidimo. Da vidimo sad, gdje sam stao u prethodnoj epizodi. Da, ovdje smo se nešto šetali, išli smo, radili zadatke ove... šta je ovo? Šta kaže, Tex Schwabec, šerif neki, dur. Šta kaže ovdje, nešto... Okej, ne kaže ništa bitno. Ne. Čekaj, šta? Muzika? Ja ne odobravam ovu muziku. Ok, mislim da sam uništio muziku, to je dobro. Ništa, ovdje nema ništa očigledno. Ima li nešto? Nema ništa. Vratno sam trebao da slušam šta se priča na radio. Ko ima vremena sluša to? Jel treba dole da idemo? Smo mi bili dole? Ja sam nekako siguran da sam trebao ovdje nešto duraim. Možda da izvučem nešto od ovoga, ja se... U, prepadoš me ove knjige što se mrdaju sami od sebe. U ovoj igri svi ima običaj da se mrda samo od sebe, ali dub. Ali će li izgubim health ako samo padnem dole? E, dobro, nis. Ali ja sam nekako siguran da sam jednostavno trebala se popenjem gori nešto da cool uradim, ali... Meh. Da, ovdje sam definitivno bio. Jesam li? Jesam bio ovdje? Pošto je mrtvo tijelo, tamo pretpostavljeno da sam bio. Zar ovdje negdje nije bio požar neki, vjerojatno? O, a da. Treba ovuda, ovuda smo prošli bili, pa smo vidjeli ovo, popeli se gore. Sve to ovako bi. I onda ovdje, sam zaustavio epizodu. Znači, to je problem. To je problem zato što ovamo nema ništa. Tan tan tan. Da treba se stisne neko dugme ili nešto, siguran sam da treba neko dugme da se pritisne. Nema. Ništa, onda ajmo ovako da uradimo nešto, učinimo nešto ovako cool, padni na to, ajmo prođemo, a čekaj pa to je to. Oj, evo te, zbunjen, Nexen je zbunjen. Sad ću jednostavno dobilazim okolo, naići u jednom momentu na ono na što treba da naiđem. Ne može toliko komplikovano da bude. Bravo, rate, skinao sam se u majici, daj mi vrućine, znam šta je ovo, mrzim da otvorim prozor, zato što će svaka buba na planeti da uleti kroz taj prozor i da me pojede ili nešto slično. A, ne želim da se borim sa bubom, samo namestim ovu podlogu za miš malo smeta, aj okej. Još jedno mrtvo telo, moram da sam i ovdje bio. I jel sam ga udesio. Gdje je moj ruk? Nema ruke. Nema veze. Ej, ovaj ovdje lik, a ovaj lik ima ruku, učinilo mi se da je Nio nema ruku. E, gledaj health. Koji imam zapravo, pun mi je health, to je dobro. Atarashi telo, atarashi znači novo, zapamtite na japanskom, atarashi. Atarashi znači novo. Ono kao, Atarashi epizoda, Fira, nova epizoda Fira. Danas sam bio na času moj japanskog. Doduše nisam naučio da Atarashi znači novo danas, ali čisto onako... Ima li šta ovuda? Jokata. Zapravo ništa. Okej, totalno sam zbunjen, zato što sam bukvalno napravio jedan veliki krug ovdje i nisam našao ništa što je neobično. Kao prvo, zato što... Ne znam kako sam možete dospio onda ovdje. A evo ga neki put, ovamo neke stepenice, nešto što nas vodi negde. Vodi nas do merdevina. Zbunjam se zato što ništa nisam uradio zapravo. Tačno sam zamišljao, padlo mi je pamet kako bi ovo bilo sa Oculus Riftom, bilo bi zanimljivo. Kako da uđem tamo, kako da odem iza? Postoji li način, mora postoji način sa ove ovamo leve strane. Sad će Nexen da nađe način. Može li vuda, ne može vuda. Može li vuda, ne gleda ovdje možemo da se proturimo malo. Kako ovo ovako čudno, ne mogu da prođem nigde. Aaaa, mogu ovdje. Nisam siguran koliko mi je to korisno, ali potrudit ću se. Da, valjel bi da reloadu. A, mogu li ja padnem dole onako sigurno? Pa, valjda mogu. Dobro. Dobro, čisto sad ne izgubimo sav hel. O, gledajte, našao sam novu misiju, je. Evo, samo sam rekao, mislim da će ovo možda biti posljednja epizoda. Ako nije, onda će sljedeća biti, tako da. Imamo još maksimum dve epizode, osim ako ne budem failovao, dosta je onako umirao svake sekunde, ali... Ono, maksimum dve epizode još imamo u Fear serijalu. Nemoj odmah neka krv, neko nešto, a dobro nije. Pomislio sam da će odmah da mi bace neku onu njihovu foru, znate ono što oni vole da rade. Jel to najdebeli? O, ne, upucam i debelog! Ne! Plačem u sebi sada.
Jedini razlog što ne plaćem stvarno je to što sam dečak, inače ih plakao. Oh my god, ne! Oduzeo mi je to zadovoljstvo da ga sam ubijem. To je još gore nego da ga ne ubijemo uopšte, da pobegne. Oh my god, sad moram da ubijem lika što je njega ubio, zato što... Ne znam... Ha, bežični miš, ti si kriv. Sad moram da odem da vidim da li je živ još. Ako je živ još, da ga dokrajičim bar. Ima li neki brži način da tamo ili moram baš... A, odlično. Dođi sad, tati. Dođi par preči sa Nexenom da se progovori. Jesi živ? O, živ je. Če, šta? Harlan Wade has entered the vault and sealed it by... Inače, ne mogu da ga ubijem, očigledno. Harlan Wade, onaj kao glavni super cool zlikovac, je ušao u neki vault, đavo, ovamo kako se to već zove, i zatvorio ga tako što je okrenuo struju van vrata da ide, kako da objasnim. Struja ne dolazi do vrata, ne mogu da ih otvorim u suštini. Sad ovaj ovdje, ovaj mentalac kaže kao je ozbiljno ozlijeđen, povređen, kako da već kažem. Pošto ga je upucao Wade i bio bi još više po... Zapravo treba bi bude mrtav sad da se ja pitam, ali ne. Misija. Operativ mazred, power, blablabla. No ništa posebno, treba samo da ovo ovdje bacimo na... Treba samo dovedemo struju. A što ne mogu da ga upucam? Mogu li da ga tučem bar, malo mi lakše sada. Okej, okay, iskreno malo mi bolje sam, malo bolje osjećam. Okej, okay, ima li nešto ovdje, nešto direktno da uradimo? Ne baš. Ti probaj da iskrvariš što brže možeš, zato što će tako lepše ćeš se tako provedeš nego posle ako mi dozvole da te ubijem, šta će biti. Pretpostavljam da će nešto svašta sada se izdešava. Prvo idemo vudači zato što mi je prvo naišlo. Kad ono nema ništa ovdje, dobro. Mislim imaju gore neki lift, video sam, ne mogu da se popenjem nikako sad. Tako da ćemo da ostavimo to. Dole neću da padnem. O, čekaj, dole možda se siđe ovuda. Možda zapravo i ovuda da se siđe, ali... Vredi li silaziti ili... Aj prvo da vidimo ovdje što ima. Nekako imam osjećaj da... Da, zapravo moramo dole siđe. Aj siđemo sa desne strane, zato što tako mi nekako odgovara. I stalno očekujem da ću Alma... Kad god... Oh, fuck! Vrata me ova prepala. Ova vrata su me bukvalno prepala sad ovdje. Iako znam da ništa bukvalno nije bilo. Stalno se čulo... Ali prepala su me ova vrata, majke. Pazi, neću čak ni da se trudim da se hvatam za stepenice, zato što me plaše. Stepenice, tačnije merdevine. O, health koji mi ne treba. I dalje nismo našli bolju lampu, jebote. Da li moguće? U Fear 2 mogu se klanjati da duže traje lampa. Tamo daju boje lampe, vjerojatno su našli bolje neke ljude koji će da nam daju lampe. Našli druge Kineze koji rade kvalitetnije. Oh my god! Oh wow! Bomba! Tu! Okej. Okay. A, živi su još. Ne zadugo. Dobro, jedan manje. Uopšte nisam potrošio svu municiju na jednog lika. Mogu ja da čekam, nije prvo... A evo ga, evo nas. Ok, mislim da sam malo bolje. Ima eventualno još jedan... A možda i nema. Šta ti imaš? Imaš to oružje? Ima li neko oružje koje sam skoro potrošio totalno? Meh. Zadržat ću ovo što mi je u ruci. A ima ovdje helta, ima ovdje municije za njega. Vidi, i ovdje dole može... Oh my god, koliko me prepade sada. Evo ti na, bomba. Ja sam sago dole, ja vidim što ima, dole ima municije za cool oružje. Potrošili smo municiju na ove likove, ovo što, tačnije bombe, nisam morao. Ajde, izviri malo. Dođi tati. Gledaj, ti imaš ovu cool municiju. Ajde, siđemo dole, pošto dole mi deluje kao da ima ovih vrednih kao stvari. Zapravo sjeći ću ovuda dole, zato što bukvalno ne želim da se hvatam za merdevine, bukvalno plašim se da se uhvatim za merdevine, ono. Ne sudite mi, jednostavno ne volim merdevine u ovoj igrici. Je, može li ovuda spopenje? Ha, izgleda ne može. Znate ono kad krene a silazi pa kao hvata se ovako, pogleda dole pa pogleda gore, kao dok silazim iz merdevine. Jednostavno ne volim taj osjećaj. Kao oduzmu mi na neki način kontrolu i jednostavno mi ne odgovara to.
To je poprilično onako strašna stvar, a i ne odgovara mi. Ovo je zaključano ovde. Čujem dosta nekih strašnih pomalo zvukova, to mi se ne sviđa. O, evo te padu odavde, malo poginemo, bukvalno. Levo ili desno? Eci, peci, pec, ti si mali zec, aj, mali prepec, eci, peci, p, e, c. Znači ovuda. E, da vidimo šta kaže ovde. Pretpostavljam da bi na isti put skoro naišli s druge strane. O, ima neko dugme. Nek' se voli da stiska dugmiće. Okej, nešto smo uradili, možda uništili cel svet. Rekao bih da smo doveli struju na ono mesto, haha. Ali pre toga, vjerovatno, treba dobiđemo i na drugu stranu, zato što moramo da upucamo još par vojnika i tako to. Znate, već klasika. Da nas neko uplaši koji duh, da upucamo kog vojnika, pricnemo koje dugme. Se popenjemo uz neke merdevine, to vam je fear, ljudi, evo vidite, ima i s ove strane gumb. Te vidite kako ja znam da govorim i hrvatski, aha. Zapravo to je zanimljivo, mislim, mi u suštini, vi iz Hrvatske u suštini znate srpski, a ja u Srbiji u suštini znam hrvatski. Tako da to čini da automatski znamo dva jezika već, ha. Ali dobro, to je kao da neko iz Velike Britanije kaže da zna američki ili kanadski, tako da nije baš ni fair, ali sve jedno. Nije nas briga da li je fair ili nije, mi znamo cool, najcool jezike na svetu, poslije japanskog, jednostavno volim japanski. E, ova vrata su se otvorila, to je cool. Šta je ovo? Je ovo lampa? Mogu se kraniti da ova ovdje lampa, iako nije lampa uopšte. Vjerojatno cija jače od ove moje lampe i duže. Uopšte ne znam zašto idem ovuda, kad sam samo doturio struju do tamo, ali nema se. Može nam se. Imam osjećaj da će me Alma napasti uskoro, pošto onako nisam je video već 20 minuta. Evo te, svrbi me nos. Ne volim kad me svrbi nos. Aha! A ja očekivao vas tu. Pa me niste upucali. Odakle? Juh! E, gdje je? Moja taktika, ono, šaraj dok pucaš uspeva. Kako volim mehanike ove igre, tako su cool. Ću zustavim vreme, čisto, što sam u mogućnosti. Vjerojatno sam ga omašio svaki put, ali bilo je cool. Da, definitivno. Okej, sad se iskreno nadam da... O, dobro, imaju municije, to se kažem, iskreno se nadam da imaju municije, pošto onako puška mi ova skoro ostaje bez municije, načisto. Ajde, pokupit ću health, why the not, zašto da ne. Šta ti imaš? A, imaš to sranje, ne treba mi to. Gle, pumpara, to mi treba, volim pumpara. A da, imam totalno punu pumparu. Stisnemo dugme na ovome. Daj mi tu bombu tamo. Malo falilo, slomim laptop, ono jebi ga, nisam teo. Gledaj, sam se zaglavio sad ovdje, u dobro je nisam. Ja rekao, zaglavih se onda. Sačekajte, mislim da mogu da preskočim, ono sad ću da vidim. Imam osjećaj kao da mogu da preskočim, pa ono želim da testiram sve mogućnosti, želim da pokvarim igru ako mogu. Čekaj, op, op, op. Op, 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 dobro, o, dobro. O, uspio sam da pređem, a čekaj, ja sam ovuda mogao da prođem svo ovo vreme. Da. Toliko o tome. Ono, trudim se da preskočimo u suštini. Aaaa, sad vidim zašto mi je trebalo ovo. A, fak, sad moram opet da preskačem. Srećom, ne moram da se pentram dosta. Te malo ovuda ninja poteza. Nek se ninja kornjača. To, dajte mi taj još jači, taj usporeni djavo. Može vas uništi, jel tako? E sad, sići dole ili ne? Pretpostavljam da neću za sad još uvijek da siđem. Pošto želim da vidim ako ovdje ima nešto. Ali, idem dole ipak. Idem ovuda. I preći ću na pumparu, pošto ono, imam više municije, jednostavno. My god, šta bi ovdje? Ovo je bilo... zanimljivo. Da, ne volim moje hodnike, plašim da će Alma da me uhvati ovdje, nek da me pojede, ali ono... E, vidite, tačno bi si išli ovdje. Bukvalno je ono ista stvar, ali nice. Pretpostavljao sam da će bude manje više ista stvar.
Verovatno sam i propustio Almu do sad negde u ovoj epizodi. Ono, video jedno 6 puta, znači, ali nisam je video. Okej. Koji mi je najbliži? A čekaj, ovog ovde drnem jednom u glavu, on će da umre odmah. Tako. To mi se sviđa, sviđa mi se što postoji način da ih ubijete odmah. A gle, potrošio sam svu municiju, divno. Trebao sam ipak da uzmem ono drugo oružje. Srećom imam snajper pumparu koja ubije ono sa 50 metara, ali ne. Odakle me gađa lik? Okej, imam plan. Usporimo vreme, zato što se sporije mrdaju i ja lakše nišanim. I ovako je realističnije. Zato što i u stvarnosti vas ovako udari adrenalin i vi postanete super cool vojnici. Okej, ako ga ovo nije ubilo, predajem se jednostavno. Okej, imam plan, trčim. Otvori se! O, daj, ne može se otvori. Umri. Beži. Da, ona vrata su sad kao pokvarena. Gledaj, ovaj lik puzi. Samo mi još fali oni miševi iz prethodne epizode. Daj, vrate. Upucao sam te, jel. Okej, ajde požurimo dole, pošto očigledno ih brže ubijam kad su mi blizu. Okej, ima ih dosta. Razmišljam kako da pristupim ovoj situaciji. Ajde da ih ubijam. Usporim vreme i ubijam ih. Okej, mrtav. Okej, ovog ću opucam dok ne bude mrtav. Okej, mrtav. Ujebota što me pogodi s nečim. Šta mi uradio jedan lik? Aj, brate, upucao sam te u čelo, jebote. Nije fair, imaš granata, bombu, umri. Ajde. A, gledaj ga tamo, misli, ja sam ja glup. Okej, nek sam glup, gubiš dosta healtha, požuri. Gde se zaustavlja vreme? A, dobre. Oh, fuck. Bukvalno sam tražio dugme za zaustavljanje vremena, ono. I nisam ga našao, ali nije mi ni treba. O, to mi daj, municije. Municije za ovo što možda gađa na daljinu. To, svi su imali istu pušku, odlično. Ima li nešto ovdje, nešto skriveno, neki health, neko nabacio ili nešto slično? No. Ovo je zaključano, što je super vest, zato što znači da ne moram da prolazim tamo. Šta mi stvari te duravimo ovdje? Treba da se prošetamo okolo, pokupimo health, da ubijemo vojnike, to je ono klasično, to smo radili. E, pumparica, municija, cool. Ovdje nema ništa, boli me vrat iz nekog razloga, ajmo jesu. Jel se ovaj namesti ovdje? A evo ga, prolaz ovam, okej. Prolaz ovuda. To ne držim ni upaljenu lampu sad, što me provale kad mi je lampa upaljena odmah. O, gledaj ovo. Vjerojatno sad treba stisnem i ovaj ovam odupalimo i to. Čisto da ne trošimo vreme. Alma, ima li Alme negde levo? Nema je, dobro. Šta sam uradio ovo, evo te. Neka opasna muzika se čuva. Ate, ovo je strašno ovdje, ja ovdje idem, stisnem ovaj laptop i bežim. Stisno. Samo pročitam šta kaže. Blah blah, woman gave birth to the prototypes, seems weak, blah blah blah, coming again, blah blah blah, Jensen, blah blah blah. Coma made her carry, okay. Ono, ispostavi se da nije duh, nego je nešto drugo. O, bombe, cool. I to one druge bombe, ali isto je to. Ajde što ja prebacimo na te druge
Te, o, o, evo ga, evo, evo, uj, ovo ti imam pet ovih bomba, ja ću samo bombama da idem, ih pobedim. Kuda sad, ovako, gore negde, nije? Nexen je zbunjen. Mi nismo ovamo, a jesmo bili tamo, pa čekaj, kuda treba? Ču, ja siđem opet dole. Sve mi da skočimo odavde, a vjerojatno ću se razbijem ili nešto, boje da siđem kako treba. Kad bi mi dalo da siđem, evo ga. Ojo, te koliko dugo ja već snimam, da 20, a imamo još vremena, imamo još 5 minuta u epizodi. Manje više, ima možda malo više od 5 minuta. Jel treba dole da skočim? Ok, očigledno ne. Pretpostavljam da ista stvar i tu. Ovde. E, ovamo nisam prolazio, mislim ono. Aaaa, gledaj merdevine, nisam vidio ove merdevine ovde. A, još jedno dugme, naravno. To je pretpostavljan za mene. Kako da aktiviram ovo? Okej, ono, spreman sam. Možemo da krenemo. Šta treba da uradim? Treba proverim. Da nisam ovamo slučajno otvorio nešto ili nešto slično. Uj, evo ti nemam municije. Ovo mi je nešto sumnjivo ovde. Mogu li da skočim na ovo? Očigledno ne. Okej, mnogo sumnjivo, ali ajde siđemo dole. Možda sam sad oslobodio neki prolaz ili nešto slično. Pretpostavljam da ova vrata nisu bila ovde, malo prije jesu definitivno bila, nego sam ja ono slep i ostalo. Čekaj, vidimo. Da, definitivno sam bio ovde. Čekaj, da ne treba da sistem ovo dugme ovde. O, gledaj ti to. Okej, cool. Cool. Dobro. Sad. Idemo li negde sad? Okej. Jel treba nazad da idem? Treba li ovo da stisnem? Ne. Treba li onda nazad da idem negde? Nemam pojma. Ova igrica neće mi kaže šta treba da uradim. Oh my god. Najbolja igrica ikada. Stiže mi poruka na Steamu, da? A, naravno. Koli mi šalje poruku. Gle, ova vrata su se otvorila. Ha, dobro što prepoznajem koja vrata su bila zatvorena, koja su sad otvorena. Op, op. Okej. Ujebote. Da, jedan od vas mi je rekao da usporim vreme kad se borim s njima. Ono, lakše ih valjda gađati i slično. Znači ovako, ona, izmenično da ih gađam. Dobar. Nadam se samo da ih neće biti još 160 miliona sad kad budem prošao ovamo. Fuck, idem iz u WC. Morat ću snimiti još koji minut pa idem u WC onda. To boja, požurimo. Požurimo da snimimo što više. Ovdje nema ništa, ovamo levo ništa, ima li health? Nema health. Ali idem, isu već se ova, šta se ovdje deša? Ok, ništa posebno. Ne mogu ni da uđem tu. A zato ću verovatno moći ovuda da prođem. To će me verovatno dovede do te prostorije. Jel' tako? Valjda jeste. Naravno. Vidite, rekao sam, znam ja kako funkcioniše Fear. Čekaj malo. Zar to nije ista puška? Očigledno nije ista puška, ali ću ja ovu da zadržim. Ovu ću ja zadržati zato što ima više municije, jednostavno. A daj, neće ni sa ove strane se otvori. Se vratimo istim putem. Ako mi brzo prolazi nekako vreme u igre, ono, malo pričam sad sa sobom, tap, ubijem par likova i već prošlo ono pola sata. Ovo je super stvar, ono, što snimate za YouTube ako vam treba nekad vreme brzo, onako, prođe.
A daj, kuda sa... Aha, jel dole? Okej, nije dole. Jel je možda dole ako ga upucam s ovim? Okej, očigledno nije dole. Pa kuda onda? Što sam dolazio ovde? Vjerojatno je ovdje negdje sad bila Alma, ali ja je nisam vidio. Dobro, tu smo već bili, ustanovili smo da tamo ne treba ići. Pa čekaj malo, kuda onda treba da idem? Ja sam sad zbunjen. Morao sam nešto propustio. Ok, definitivno sam nešto propustio, pošto ovdje smo došli. I onda smo išli ovako gore. Ovdje nema ništa. Ovdje nema ništa. Definitivno nema ništa. Ni tu. Ovo ne može da se razbije. Onda ovamo. Ovdje samo ima taj prolaz za tamo. I ovdje bukvalno nema ništa. Onda nešto propuštam u ovome ovdje. Ne vjerujem da su mi samo znači pušku dali. Mora da ima još nešto. Ono, bar se nadam da ima još nešto, zašto bi bilo bez veze da ne možemo dalje. Kako ovo ne mogu da razbijem? Mogu li ja prođem ovuda? A, ja možda ovuda mogu da prođem, oh my god. Aj, pokušamo. Wow, vidi, prošao sam ovuda, fuck yeah. Nek sam koristi mozak. Verovali li ne, i ja umem da koristim mozak. Ponekad. Trebalo mi je dugo, pretpostavljam da se setim da to tako ide, ali nema veze. Pretpostavljam da je i vama trebalo dugo, ajde. Priznajte. Da li bi me ubilo kad bih uskočio? Pretpostavljam da bi. Neću da sad isprobavam to. O, to mi da još health-a. Ko da nisam dovoljno nahealthovan, ali gledaj, imam 165 health-a, evo te počeo sam sa 100, ono. Baš sam full sada. Imamo li ovdje nešto? Imamo neke merde, zapravo imamo milion puteva, ali ono. Daj mi poruku. Ajde si dve poruke, ko ti čeka dve poruke? Dobro što se čuje ove poruke ovamo. Mislim ono, bar mogu da ih pročitam i to. Ovdje imamo isto jedno dugme. Šta će sada bude? Će sada se pojavi Optimus Prime. Ili Bumblebee. Gdje su Transformersi? Okej, da, to je prilično cool. Oh my god, pa to je tu. Mogu se kleniti da mi je ostala samo jedna boss bitka, ali bukvalno smo na kraju epizode sad. Ono ima možda još minut, pa ću ja ovdje negdje da sačuvam. Oh my god. Oh my god. Brate, ovaj lik je eksplodirao ovdje. Nisam čak ni health izgubio, da li je realno? Te ja sam ninja kornjača, najveća ovdje bre. Sam nezaustavljiv. Da li da menjam ovo? Imam 4 metka, ajde da promenimo već jednom. Bio je red. Nažalost, eksplodirala je puška i onog drugog lika, tako ništa od toga. E pa to je ono, oh my god, to je ono. Joj, sjećate se ovoga. O, znam tačno gdje sam. O, cool. The fuck? Ovo je bilo relativno neočekivano i strašno, ali dobro. E, znate šta? Ajde završimo Fear. Sad mi pala na pamet da bih mogla završim Fear. Ajde koristim malo i ovo. Aj, napunilo mi je se ovo dosta. Ono, bilo bi cool da sačuvam malo health-a bar.
Jebote, hoće li umreti ovo, jebote, gledaj koliko ih ima. Daj mi, ajde to. Okej, ćoškovi su, znači cool mjesto. Dobro je, dobro je. Reload. Okej, ajde, usporit ću vreme kad baš tražiš. Umri već jednom. Hej jebote. Što je ovoliko teško ubiti ovoliko je? Da jebote, hoće li ovo umreti? Tako, upucao sam najmanje 20 puta. I sad još ovaj ovamo. Ugasi mi svetlo kad ćeš da radiš to. A molim, tu ga je svetlo, tako. I vrata, vrata, zatvori vrata, je tako. To kad sestra uđe u sred snimanja. Nema obzira, nimalo. E, tako je, bot. My god, jel to to? Trčimo. Jel ti živi dalje, alo? Kle, živ je još. Kaže, moraš da uništiš ovo pre nego što je pusti napolje, vratno misli na Alamu. Moramo nešto da uništimo. Ako pusti Alamu napolje, oh my god, Alamu. Moram da ga zustavim. Moramo sprečiti Alamu da li izađe. Pusti nas unutra. Pronađi Harlan Wade-a. Nadam se da nemam još 5 sati gameplaya, pošto ono snimam sad duže nego što ih treba u suštini. Zaustavit će ovdje ipak, u sljedećoj epizodi ćemo i to da nastavimo. Vidite, ima još jedan, vidite, taman još jedan ono kao interval. Neki Java Revelation 10 interval, to je vratno poslanje, vratno ima još možda 20 minuta ono gameplaya, tako da... To će biti sljedeća epizoda. Hvala puno što ste gledali ovaj snimak, ostavite like, komentarište, subscribeujte, shareujte ako vas ne mrzi, pošto smo pred kraj. Obavezno lajkovi i to. Ostavite komentarišite šta mislite i sve to. Ono, ne znam šta još da vam kažem. Hvala puno što ste gledali ovaj snimak, ostavite like, komentarište, subscribeujte, lalala, sam nekada sljedećeg puta. Sayonara.